Pacijent bez svesti, fraktura lobanje. Vodite ga brzo u salu. Vi ste Viktorovi roditelji? Da. U kom je? Ima jedno mesto, mnogima je pomoglo. Da ima Boga, ovo se ne bi dogodilo. Samo da se probudi. Nema te boljke koju Sveti Zosim i Jakov ne mogu da iscele. Veruj. I bit će. Jelija, šta kaže ovaj novi doktor? Njoj ništa ne fali. Zna gospod da sam sve pokušala. Pogledaj. Ne mogu da ćutim kad mi sve ovo deluje potpuno sumanuto.